Poznato je da deca koja čitaju imaju velike prednosti kasnije u životu. Ovoga puta deca koja pišu imaće prednost odmah. Napravili smo veliki konkurs. To je bio raspust. Budite kreativni i duhoviti. 40 najboljih radova nagradit ćemo sa ovim sjajnim telefonom. Alcatel 1X. Dakle, isplati se biti pismen i pametan.